11. grad u kojem je Teniski savez Srbije radio zajedno sa Naftnom industrijom Srbije ovaj program u kome smo mi predstavili jedan lepo novi način pristupa i ono što smo pokazali, a evo Beograd to ovako potvrđuje kao završni grad, da mi masovnost i teniski sport možemo da dovedemo na jedan izvanredan nivo. Znači, u Beogradu je danas bilo oko 120 dece na promociji samog programa. Oni su učestvovali pre toga na svojim turničićima odgovarajućeg nivoa, a sada imamo zajedničku tako podelu diploma i medalja. Potpuno je uspeo ovaj program i on pokazuje da mi polako možemo tenis da premeštamo ne na javna mesta, nego u klubove uz normalno pozivanje dece na direktna mesta gde mogu i da nastave. A da li imate neke podatke, da li koliko je dece se odazvalo i kasnije nastavilo treniranje ili još ne postoje takvi podaci? Da vam kažem, ovo su deca koje su učestvovala u letnjoj školi tenisa Teniskog saveza Srbije i ona su i danas ovde. Mm-hmm. Znači, imali smo oko 170 prijava, danas imamo oko 120 tih koji su učestvovali. To znači da smo mi polako jedan broj trenera naučili kako se vrši ta komunikacija, onda smo uputili i ljudi su prihvatili upotrebu specifične opreme koje se sada koristi, tako da mislim da smo 100% uspeli. Nadalje, od naredne nedelje, ovde će i dalje biti besplatna škola, ali sa učešćem trenera koji će moći da u svoje klubove povedu decu. Tako da pozivamo i sve ostale da se priključe, jer je besplatno, a ispravno, razumete? Da. I ono što mi predviđamo, to je da klubovi koji budu dalje uključeni imaju sportsku cenu. To znači ne komercijalnu cenu, nego sportsku uz saradnju sa Teniskom savezom Srbije, koji će ih podržati nabavkom opreme i rekvizita koji su potrebni. Da, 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 to je odlično. A za sledeću godinu da li se zna? Mi nemamo pauzu. Ovo je letnji program koji radimo sa NIS-om, sada zajedno sa Ministarstvom obrazovanja. Krećemo po gradovima i osnovnim školama ovaj program koji predviđa ovakvu masovnu prezentaciju deci u osnovnim školama. U principu imamo od 500 do 800 đaka na tom danu prezentacije i prošle godine smo obišli 27 gradova, prošle školske godine. Ove godine to bi trebalo da bude glavni akcenat Teniskog saveza Srbija u cilju zajedničke saradnje sa klubovima iz tih gradova i upućivanja dece na tenis kao jedan od sportova i kao osnova zdravlja. Nadamo se da ćete i uspeti u svemu tome i mi smo kao sajt uvek tu da ispratimo sve i da popularizujemo tenis. Vama smo zahvalni, vi ste jedna od izvanrednih delova koji pomaže deci i kao što mi predstavljamo da tenis nije samo vrhunski, vi imate male igrače. Znači, mi se bavimo malim, novim, poznatim ličnostima, da, ne postojećim, nego jer novim. Da bi se stvorili novi, mora da postoji baza. Da. Ono što mi u stvari predstavljamo, to je da je na ovom nivou potrebno druženje i deca to pokazuju. A mi trebamo da im to lepo organizujemo. Znači, nema pobednika, nema eliminacije, ima druženja, ima upoznavanja novih drugara. Odlično, hvala vam puno. Hvala.